Dobroveče i dobrodošli. Na samom početku da vas pozdravim u ime Galerije Čubrilo. Nama je pripala velika čast da je ovakav jedan jubilej večeras baš ovde kod nas. Ja bih vas zamolila za jedan veliki aplauz, pošto vas je stvarno dosta večeras ovde. Pokrovitelj je večeras klub Matične kulture Zemuna. Sa nama je ovde predsednik kluba Svetozar Ljubinković i ja ću njemu sada dati reč. Izvolite. Dame i gospodo, klubašice i klubaši, drage Zemunke i voljeni Zemunci, ispred kluba Matične kulture vas srdačno pozdravljam i radujem se što ste se pridružili Branku, a i nama, malo te svojata. Na ovoj proslavi, o kojoj će naravno biti i dosta reči, a i biti posle toga i, ja se nadam, prijatnih utisaka i dobrog raspoloženja. Hvala vam još jednom i prijatno. Sad sam se slikao. Nije nemoguće da svaki grad ima svog hroničara. Ali prosto, jedan jedini je Branko, jedan jedini je u Zemun. Sve to o hronici vraćanja duga ljubavi prema Zemunu će nam sada reći Elizabeta Kužnik-Arsenović, dugogodišnji novinar Radio Beograd. Slobodno priđi. Dobroveče, dozvolite da vas i ja još jednom pozdravim, da kažem da mi je izuzetno drago što večeras ovde slavimo i Branka Najholda, njegov rad, slavimo naš Zemun, upravo ovde, ispred kule, koja je, ja mislim, početna i skupna tačka našeg grada, našeg bića, mislim da mogu slobodno tako da kažem. I još jednom da kažem veliko hvala i Borki i Đoletu što su oživeli tu kulu, pa sad svi ovako uživamo, a večeras posebno, a evo i zašto. Bilo bi zapravo najbolje napisati pesmu, iskoristiti slobodu koju pruža poezija i njen univerzalni jezik emocija i refleksije, da bi se predstavio čovek koji je, vraćajući dug ljubavi rodnom gradu, u kojem su mu koreni više od 200 godina duboki, uspeo da taj isti grad zaduži za celu budućnost, do posljednjeg dana, za uvek. Reći već samo to da je Branko Najhold za 35 godina istrajnosti, posvećenosti i napornog rada, onog čija vrednost ne može da se izrazi ničim materijalnim jer nema cenu, napisao i objavio 43 knjige o Zemunu, priredio 14 izložbi, održao desetak predavanja, na stotine puta o njemu govorio na radio i TV stanicama i bio intervjuisan za štampu. Dakle, već sam taj govor brojki, čak i kod tek usput zainteresovanog nekog, morao bi da izazove pozor, svakako i respekt. Kod Zemunaca pak budi ponos i zahvalnost, jer od zaborava brani sve što jesmo. Ako na prvo mesto stavimo njegove hronike Zemuna od praistorije do 2000. godine u 4 knjige, 5 tomova i na 1000 strana, zatim 4 knjige o arheologiji Zemuna koje prate njegove početke od praistorije do Rimljana, onda 4 monografije posvećene razglednicama Zemuna, njegovim crkvama, 250. godišnjici građanske samouprave i Zemunskoj školi karikature, potom 5 knjiga o sportu u Zemunu, 9 o Zemunu nekad i sad, te zasebne knjige o ulicama i njihovim nazivima, o Milenijumskoj kuli, Lidu, Hotelu Central, Pinkiju, Pevačkoj i prosvetnoj zadruzi Zemuna, kafanama, gostionicama, zanatlijama, industriji, rimskim tablama i modernim grafitima, o zabludama zemunskim, o njegovom najvećem boemu Pubi, kao i Brankova vodič kroz Zemun koji je doživao 2 izdanja. Kada sve ovo dakle samo nabrojimo, sećajući se prve njegove izložbe i knjige pre tačno 35 godina, shvatamo da nam je Branko Najhold spakovao naš Zemun kao neki kofer napravljen od svih ovih knjiga i u njemu činjenica, priča, anegdota, fotografija, slika. Celu njegovu veliku i slavnu prošlost, njegovo trajanje i odolevanje svakome i svemu, ali i njegov aktuelni trenutak
koji će možda jednom opet biti neka bolja prošlost, jer kako jeste, ko zna šta nas čeka. Taj i takav kofer, zahvaljujući Branku, svaki Zemunac će zauvek i svuda moći da nosi sa sobom. No, radosno i svestrani prepun energije ovaj diplomirani ekonomista, što verujem malo ko zna, dobro vaspitano zemunsko dete ispunilo je želju roditelja da završi nešto od čega se živi, ali posle 17 godina službovanja po raznim firmama ipak je odlučio da živi od onoga od čega se ne živi, ali zbog čega jedino istinski ostaneš živ, Branko Najholt, hroničar Zemuna, odužio se još trima svojim velikim ljubavima, arheologiji, karikaturi i afričkoj tradicionalnoj umetnosti, što je ostavilo traga u još desetak knjiga, čak 75 izložbi, od kojih 20 Zemunskog salona karikature, jednog od najuglednijih u svetu i mnoštvu predavanja. Konačno, ali još uvek ne i na poslednjem mestu, treba reći da je Branko pokrenuo nekoliko časopisa, objavio i 7 beletrističkih knjiga i nekoliko kalendara. Ne želeći da zavisi ni od čije uređivačke volje ili hira, 1989. godine osnovao je sobstvenu izdavačku kuću Trag, u kojoj je pored svojih objavio i 20 knjiga drugih autora, od kojih je izdanje Miltonovog Izgubljenog raja u prevodu Milovana Đilasa 1990. dobilo nagradu Miloš Đurić za najbolji prevod na srpski dela u oblasti poezije, proze i humanistike. Ovoliko od nabrajanja. A moralo se, da bi se znalo, videlo, bilo konačno na jednom mestu, makar u jednom tekstu, makar u jednom trenutku. A trenutak je jedino što stvarno postoji. Nije nemoguće da svaki grad ima svog hroničara, ali nema svaki grad sreću da njegov hroničar bude Branko Najholt. I ovim rečima želim da se vratimo na početak, bez kojeg sigurno ne bi bilo ničeg ili bi bilo malo šta, od onoga što sada proslavljamo, 35 godina od njegove prve izložbe i knjige, a to je Brankova i mnogih od nas najveća ljubav, Zemun. Istina, svi ga mi volimo, ali on među retkima koji je tu ljubav potvrdio delima, okovao ga rečima i slikama da zauvek traje onakav kako ga nosimo u damaru. Lep, otmen, drugačiji, jedinstven, graničan i bezgraničan, istorijski i svevremenski. Probijao se kroz silnu građu arhiva, biblioteka i muzeja, beležio priče znanih i neznanih, obilazio tavane i podrume starih kuća. U onome što je za nekog bila starudija i otpad, prepoznavao dragocenosti koja svedoče o trajanju i menjanju, čeprkao po zemljanoj utrobi Zemuna da bi se upoznao s njegovim davnim stanovnicima, Vinčancima, Skordiscima i Rimljanima. Sve mu je bilo važno. Ništa nije odbacivao dok podrobno ne ispita i dok pronađenom deliću ne nađe mesto u velikom mozaiku grada koji traje 7 milenijuma. Ako želimo da budemo iskreni, moramo reći da su samo trojica učinila i čine da romantični, stari grad kakvog više nema, dokle god traje bude ipak isti takav. Pesnik i pevač Zemuna Jovan Ljubinković Puba, slikar Zemuna Dragan Rumenčić i hroničar Zemuna Branko Najholt. Još uvek mlad duhom, 100 puta, ali bukvalno mlađi od svog grada, Branko kaže da je uprkos tome počeo pomalo i polako da svodi životne račune, a deo te crte svakako je i ova jubilarna izložba. No nemojte ni slučajno misliti da je ta crta već postala duž. Dokle god on, po sobstvenom priznanju, još uvek secka sve što štampa piše o Zemunu, dokle god sa strašću i ozbiljnošću reaguje na svaku novu informaciju o starom Zemunu i Zemuncima, dokle ga ne napuštaju ni želje ni snaga da izlaže svoje blago, da svojim tragom ostavlja nove tragove, dotle će trajati i zajednička radost otkrivanja i slavljenja našeg grada. Hoću reći hvala ti Branko za sve i u ime svih. I znam sigurno da kada bi Zemun sam mogao da govori, njegova kaldrma, ulice, cigle, zvonici, krovovi, zdanje i udžerice, bašte i bunari, dućani, kafane, bregovi i ravnine, Gardoš i Dunav, i on bi ti rekao hvala, što bi možda bila i najveća nagrada koju bi želeo da primiš.
Ostavljaš nam ogledalo u kojem ćemo uvek moći da vidimo sebe, kakvi smo bili i kakvi jesmo, pred kojim ćemo se nekad osmehnuti, a nekad zamisliti i koje će nas, nadam se, uvek naterati da se ispravimo, malko zagladimo i gledajući sebe u zenicu iskreno kažemo idemo dalje, obavezani velikim nasleđem koje nam je predato. Lako je sada hoditi putevima prošlosti koje je Branko prokrčio. Lepo je biti u senci onoga što on ostavlja kao sopstveni doprinos voljenom gradu. Teško je i pretpostaviti kako nam je omogućio tu lakoću i kako je izdržao postizanje te lepote, ali koji ima ljubav i strast kao štit, a znanje i vrednoću kao mač, taj dobija bitke u koje se upustio i za sebe i za sve. Dostojan svake hvale, Branko Najholt. Dobro, i šta sad, Beti toliko ispričala sve, ja sad, sad nemam šta da kažem, a moram nešto, kazali su mi da moram, Dobro, dočekao sam, i ja neki jubilej, 35 godina, ja moram sad malo da se našalim, opet ima veze sa Zemunom. Kad god se pomene jubilej, ja se setim one nesrećnog Buce Bojića i one 77. godine, kad je u njegovom omladinskom listu i ti reče izašao naslov radnici Ikarusa dostojanstveno proslavili Titove jubileje. I ja se nadam da će moj ipak biti jubilej. I da neće nikog hapsiti zbog mog jubileja ko što je Buca Bojić malo bio i hapšen i radnici i Save Mihića koji su to složili. Dobro, ovo je zapravo uvod u jubilej, ja stvarno ne bi posle Beti mogu samo da pokvarim ovo što je toliko lepo ispričalo o meni. Ja se nadam da, kažem, ovo je samo uvod, nadam se da ćemo sutra na ovo jubilarno veče opet svi da se skupimo. Ovo je bilo zapravo vizuelno predstavljanje moje kroz ovu izložbu, galeriji Čubrilo, koja je uvek mi izlazila do sad u susret i uvek sam imao otvorena vrata, nadam se i u buduće, narednih 35 godina. Pa da. Ako vi poživite. Da. A sutra je audio, je li tako? Beti i ja ćemo razgovarati o mom radu. Biće i mali muzički program i bit će vrtna zabava, onako kako se to nekad zvalo. Ako ne bude kiše, posle našeg razgovora u muzičkoj školi, u bašti muzičke škole će biti priređen jedan mali koktel uz zemunske tamburaše koji su nezaobilazni u svim ovim dešavanjima zemunskim. Pa vas eto pozivam sve da i sutra se družimo od 7:30 u sali muzičke škole i kasnije u vrtu. Hvala. S obzirom da si malo pisao, mi očekujemo još. Pišem ja. Poživio ti nama pišem, još ja. Toliko, svaka čast. Hvala vam najljepše što ste večeras ovde sa nama. U to ime, popijte svi po čašu pića i uživajte. Prijatno.